Dobro jutro. Hvala što ste odabrali da dan počnete uz ekipu naše emisije. Ja sam Ivana Milenković, družit ćemo se ovog 29. januara do 9 sati. Slika jutra stiže nam iz Australije, gde se danas u 9 sati i 30 minuta po našem vremenu igra. Do tada pratite naš jutarnji program. Da čujemo najpre kako se bude Beograd i Leskovac. Naši reporteri su na terenu. Dobro jutro, želim Tanji Zindović i Srđanu Coniću. Tanja, šta si od informacija izdvojila ovoga jutra za stanovnike našeg glavnog grada? Sneg je prestao da pada? Dobro jutro, da, sneg je prestao da pada. Tanja, hvala na ovim prvim informacijama na početku nedeljnog jutra. Bila je to Tanja Zindović. Mi se iz Beograda selimo u Leskovac, tamo je Srđan Conić. Srđane, kako je na jugu zemlje? Pada sneg. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro iz Leskovca još jednom, kao što i naši gledalci mogu da vide. Srđane, hvala toliko za sada. Vidimo se još tokom ovoga jutra. Bio je to Srđan Conić, javio nam se iz Leskovca. A proteklih dana bilo je pahulje u nižim predelima, mada se snežni pokrivač relativno brzo topio jer je zemlja i dalje topla. Kako će biti danas, to zna Jovana Arsić. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro, Ivana, i tebi i našim gledalcima. Sve si lepo rekla, ne zadržava se sneg ovih dana jer je nešto toplije. Srđan je rekao da je, evo, videli smo u Leskovcu, padao sneg, u Beogradu je prestao da padao. Ti kažeš da je jutros padao kada si dolazila? Jeste, jutros je padao, mešale su se pahulje sa kapima kiše u Beogradu, tako je bilo onim višim delovima grada, dakle Avala, Voždovac i tome slično, ali trenutno ne pada sneg u glavnom gradu, dok u centralnim delovima Srbije, u Kragovcu, Loznici, Valjevu, pada slab sneg kao i na jugu. Kako će biti tokom dana? Tokom dana suvo, kažu meteorolozi, osim na planinama. Osim na planinama. Da ćemo detaljnije reći o tome. Dakle, trenutno, eto, kao što smo rekli, u našoj zemlji imamo od snega, makar malo, evo, u nižim krajevima, neće ga biti, ali zato od utorka možemo ponovo očekivati i kišu i sneg, a od četvrtka pa u petak i za dane narednog vikenda ponovo, kažu meteorolozi, da će u nižim predelima biti uslova za nešto više snega. Dakle, ono što smo propustili u decembru i većem delu januara, nadoknadit ćemo izgleda u februaru. Izgleda da ćemo već u prvim danima februara to nadoknaditi, da. Hvala, Jovana, vidimo se ponovo za nešto manje od pola sata, pratimo temperature u našoj zemlji. Bila je to Jovana Arsić. Rano je jutro, vreme je za doručak. Pekare su već otvorene. Evo zanimljive priče iz Lešnice kod Loznice. U najstarijoj pekari tog kraja i dalje se poštuje tradicija stara 4 decenije. Da prvi jutarnji hleb mogu da dobiju svi oni koji nemaju novca da ga kupe. Dobro se dobrim vraća, kaže stara poslovica. Oca su nasledili sinovi koji poštuju tradiciju, pa iz njihove pekare niko nije izašao praznih ruku i gladnog stomaka. Gled najvažnijih vesti jutra. Sneg trenutno pada i u nižim predelima, ali ga tokom dana, osim na planinama, neće biti. Jovana, pahulja u Beogradu nema, ali gde ih ima? Tako je, nema trenutno u Beogradu, ali imaju Kragujevcu, Loznici, Smederevskoj Palanci, Valjevu. Ovog jutra je tako, dok na planinama ovog jutra ima i susnežice i snega. Kakvo vreme možemo da očekujemo tokom dana i kakve temperature? Da, tokom dana ne bi trebalo da bude snega u nižim predelima, samo na planinama, a temperatura do 5 stepeni, dakle malo toplije nego malo toplije nego što smo navikli. Da, evo dobra vest da za sam početak ovog javljanja. Evo trenutno u našoj zemlji, kao što vidimo, tamo gde ne pada ponovo sneg u nižim predelima, četvrtak, petak i za dane narednog vikenda, ponovo ćemo moći da uživamo na snegu i u gradovima, da pravimo sneška, da se grudvamo i sve to, a do tada nema snega, ali ima kiša. O tome i dugoročnoj prognozi za nekoliko minuta govorit će nam Igor Mihajlović iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Čekamo i radujemo se. Da otkrijemo više detalja. Hvala, Jovana. U planinskim predelima zimski uslovi vožnje. Na njima je zbog snega i leda na kolovozu, osim dobrih zimskih guma, sigurnija vožnja uz upotrebu lanaca, a bez kojih se ne može ni na prilazima zimskim centrima. Kako je trenutno stanje na putevima? Reći će nam Jovica Mitić, on se javlja iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Dobro jutro.